zagrne, poče kiša i poče grad. I to sajam cveća, sajam rukotvorina, deca iz parkića pobegoše. Eto kakav grad u Blacu. Ja, vidi, vidi ona deca. O, luda deca. I kuce pobegle. Eto, grad u Blacu. Svi po ulici trče, traže zakon. Ja. Au, au. I odjednom baš zahladnelo. To oni ostavili stvari tamo u parkiću. Ja, ljudi sklanjaju cveće. Jer je sajam cveća. Bože. Ala pada. Kuće, kuće pobegle. Kuće, kuće se sakrile. Vidi grad, zabele se. Nije. Idemo unutra, postalo mi hladno. Ćao. Evo, svi došli da vide. Grad, grad. Da. E? I to sam ja pomislila. Ali obele. Ali i obele i zakladne. E što si ti kažnjen u čošak? Jeli, cuko? Ti hladno, dušo? Joj, lutko jedno, kako se trese. Mm. Tu idemo unutra. Jo, izvini, jel sam ja? Napolju grad. Grad pada, zabelelo sve. Grad. A, zabelelo sve. Bato, ušao si na vreme. Ušao si na vreme unutra, napolju grad sada. Sve zabelelo. Imaš ti cveće napolje? Grad? Jesi ga sklonila? Ne boli ništa moj. A, ima nastrešnica. O ne, jake. A, viš kako je zabelelo, je? Eto. Trudimo se. Sad su svi izašli napolje.
A ovo pada, nestaje, čoveč. A? Češ da pazariš nešto? Magnet neki, eto, magnet. Ili kad čitaš knjigu, obeleživač? Ne čitam. Posle sam pročitam. Sve si pročitam. A? A to sam kupila ja sebi, Zumbula 2. To sam ja sebe častila sa Zumbulom. Aha. Važi, bato, vidimo se. Ovo je tako da je sneg pao tamo. Sve je belo. Bože. Eto. Dobro. Pozdrav od mene. Pa malo i ja da se vidim, jel da?